Ma stalno ti apeli, nema pa nema. Ako ne daš krv, onda je neće ni biti. Nema i zamene, a moramo da je dajemo da bismo imali. Čudno, jel da? Pa tako je, svima nama može trebati, a svi zdravi treba da je daju. Deluje jednostavno, a jeste jednostavno. Čekam vas na akciji.